i maksimalan broj bodova koji je prošle godine bio potreban za upis u sve srednje škole u Srbiji. Ono što ćete vidjeti sada dogodilo se našem dobronamernom sugrađaninu Aćimu, ali može se dogoditi bilo kome drugom. Granje se ne pali i izazvaće požar, ne ostavlja se pored puta, nije kulturno, a po svemu sudeći ne baca se ni u kontejner, jer sledi kazna. Ja ne vidim u čemu je tu moj greh. Pažnja i dobro delo se kažnjava. Učuduje Miloš Aćimović. Nije ni slutio da će završiti na sudu jer je potkresivao lešnik. Kaže, želeo je da pomogne 80-godišnjem komšiji. Trule grančice seče svake godine, ali ovaj put humanost ga je izgleda najviše koštala. Ja sam skupio to šiblje i odnao sam u kontejner da bacim. Mada sam mogao to isto šiblje da bacim i na napušteno dvorište preko puta moje kuće, gde svi bacaju sve to đubre, ja sam otišao u kontejner da bacim. U tom su naišli komunalni policajci koji su rekli, kažu, šta vi to radite? Ja kažem, pa bacam đubre. Hoćete li to da iznesete? Ja kažem, zašto da iznesem? To je đubre. Ne, kaže, to nije dozvoljeno da se baca u kontejner. Grane lešnika ne spadaju u kućno smeće. Usledilo je objašnjenje komunalnih policajaca dok su mu uručivali kaznu. Ja kažem, gde da ga bacim? On kaže, na deponiju. A kažemo, koju deponiju, gde je deponija, on ne znam da mi odgovara. Niti je bio šut, niti je bila neka plastika, niti bilo šta što nije za kontejner, znači drugim rečima, da nije kućno đubre. Jeste da ovo nije bukvalno kućno đubre, nisu ljudske od krompira ili od luka, nego su grančice od lešnika. Nedostatak kontejnera ili ljudskog razumevanja. U komunalnoj policiji kažu da su samo radili svoj posao. Nekoliko grančica ili celo drvo, sasvim je svejedno. Zakon je vrlo jasan. Tereti se po članu 14 odluke o održavanju čistoće službenog lista grada Beograda. Kažnju po članu 51 stav 1 tačka 5 i stavu 3 iste odluke. Ni kriminalci nemaju toliko tačaka optužnice, žali se Miloš Aćimović, ali sila Boga ne moli. Pa u datoj situaciji možda su komunalni policajci trebali da upozore građanina i da mu ga upozore na kršenje tih propisa i da on usitni to granje na neki način i da ga kao takvo baci u kontejner, da ne bi ometao druge građane da bacaju đubre. Posle kazne komunalne policije usledio je poziv sudije za prekršaje. Preti mu kazna i do 5.000 dinara. U prekršajni sud u Beogradu pristiglo je preko 6.000 zahteva od 1. januara 2011. godine do početka marta 2012. godine. Zahteve komunalne policije pišu pravnici koji rade u komunalnoj policiji i da su zahtevi komunalne policije najčešće ili u najvećem broju slučajeva zaista napisani valjano, tako da je veoma mali broj zahteva koji su odbačeni od strane prekršajnog suda. Koliko i da li će potkresivanje lešnika biti kažnjeno, odlučit će sudija prekršajnog suda, a Milošu ne preostaje ništa drugo nego da makazama nikad više ne zakorači u komšijsko dvorište. Za svoje će se već nekako snaći, granje pod mišku pa na deponiju, koliko god daleko bila jer, kako kaže, jeftinije je. Kaže, ljubav je ljubav i ne pita za godine.